je bio Bog. Mislim, bio je do te mere zastrašujuće. Ja sam baš uživao je veliki autoritet, ogroman. Od prvog dana ja sam sanjala, ja kao od malih nogu samo sam to nešto i pevala i sanjala, pevala nju, ali nisam ni sanjala da ću ja s njim uopšte ikad stupiti u kontakt, a kamoli čak i pevati i to onoliko. I da mi on nekakav duhovni vođa uz Oskara Danona u početku i ono Vetar u leđa, njih dvojica su mi dali. Da li je to po bosanskoj liniji ili umetničkoj ili jedno i drugo, ne znam, ali tu sam u saradnji razbila taj strah od njega. On je veliki autoritet i nije lako njemu ni prići ni napraviti kontakt s njim, bez obzira što smo iz istih krajeva, što smo ljuti krajišnici i to, ali u svakom slučaju je čovjek za divljenje, ne samo zbog glasa i pevanja i umetnosti i sve, nego uopšte i kao čovjek i kao pristup životu. Uzor. Pa, bila sam negde u muzičkoj školi u mojoj rodnoj Banja Luci, 3. razred, recimo jedno 17 godina, tako nešto. I onda je moja profesorka Pejnović iz Banja Luke, profesorka pevanja, čim je čula da on dolazi, gostuje i da ga prati profesor Duško Trbojević i ona je uspela da dođe do Velikog Čangalovića i da ga zamoli, ako bude mogao imati, ako bi imao vremena malo o tom nekim između proba i nastupa, da čuje jednu jako talentovanu malu. To bi bilo otprilike ja. I da da svoje mišljenje. Eto, samo tek toliko, jer kaže ona stvarno, ja je čekam negdje od 12. 30. godine da stasa, da možda uči pevanje. I to, kad je ja nisam prvo znala šta da mu otpevam, ali dobro, nekako sve sam to savladala i preovladala je čast pevati za njega. Nikakve druge namere, niti želje, ništa, nego baš sam htjela da se pokažem, eto, u najboljem svetlu. I ne sjećam se više šta sam pevala, ali on je poslije toga rekao i profesorki i meni, ova mala nema šta da traži više u Banja Luci, ona je gotova, ona treba da ide za Beograd i tako, i ja ću se pobrinuti da, mislim, na nju i da je usmerim u pravom smislu, tako da je bilo rešeno, pošto su mi roditelji bili muzičari i nastavnici muzike, onda sam imala veliko razumevanje i podršku i ja sam sad nepunih 17 godina napustila lepotu domaćeg ognjišta, ušuškanost, mamu, njenu kujnu, sve došla sam u ovaj Osinjak ovde. Pa to je jako interesantno. Na tom koncertu kojem je on gostovao u Banskom dvoru, tad se to zvao Dom kulture, ali u stvari jeste Banski dvor, Veliki Čangalović imao celovečerni sjajan koncert, a pratio ga je njegov verni pratio, sjajni profesor Dušan Trbojević, i ja sam dobila čast da okrećem note. I to, mislim, posebno mi je bila čast da okrećem njima note i da uopšte budem tako blizu i na pozornici. Ali da sam bila izgubljena, ali nekako od malih nogu sam naučila da vladam sobom i situacijom i tako. I držala sam sve dok sedala sam pored njega već kako se okreću note. Kao što sam pre toga, recimo, za Davida Oistraha i svih velike Minjuhina i sve koji su gostovali u Banja Luci, tad su stvarno veliki umetnici koji su gostovali u Zagrebu, Ljubljani, sve obavezno i u Banja Luci gostovali. Tako smo odrasli uz velike, a to je velika korist, velika. I onda sam okretala note sve i uživala usput normalno, ali kad je došao na kraju, kad je došao biser, a to je njegova smrt iz Borisa Godunova, ja ne da sam se rasplakala, to se navukle suze na oči, ja ne znam kako sam do kraja, jesam nešto okretala, ali Duško je primetio da sam se zarozala i tako. Uglavnom se lepo završilo i sve. I sad je posle bio neki mali koktel na koji inače Čangalović nikad ne ide i ne prisutuje, on odmah odradi i odmah kući. Tako da sam ja često imala želju da ga uhvatim za ruku posle nekog nastupa, naročito kad smo negdje na gostovanju. Nemoj Miro, pođi sad s nama da vidiš kako da proslavimo ovo, recimo u Zagrebu, Porgi Bes i takve stvari.
i sve, ali ne, on je bio veliki profesionalac i žrtvovao se i sjajan. I to sam se učila i sve, ali se nikad nisam naučila. Ne možete vi protiv prirode i tako. Ali i sad na tom prijemu malom i pitaju onako kurtoazno maestra Trbojevića, jeste zadovoljni kako vam je mala okretala note? A on, kako je već duhovit, sjajan, on kaže, ona, pa ne da sam zadovoljan, ja sam prezadovoljan, sjajna je bila. Ona je čak po 2 strane odjednom okretala. Ja ubio me u pojam, ali duhovito je, to ja onda stalno posle pričam i njemu sam isto i normalno, on je već to bio i zaboravio, ali posle smo ostali na akademiji veliki drugovi, iako je ta razlika bila u godine, obožavala sam ga i nedostaju mi takvi ljudi kao što je on. To je jedna misija, u stvari, kad se desio onaj strašniji razorni zemljotres u Banja Luci 1969. godine, onda spontano je došla ideja i Čangaloviću i meni, valjda, zov divljine, tako moj muž zove kad česnam za Bosnom, Banja Lukom i sve. Uhvatio je opet zov divljine, strašno. I mi smo se za čas dogovorili, mi moramo pomoći, jer smo čuli da je stradala muzička škola. I mi smo u kratkom roku, posle zemljotresa, mi smo se spakovali i mi smo išli u isti taj Banski dvor sa Zorom Mihajlović, sjajnom isto pijanistkinjom koja sad živi u Americi, i ona nas je pratila i mi smo pevali celovečernji koncert humanitarno, da sva sredstva idu muzičkoj školi u korist obnove, da se obnovi i tako. Eto, dali smo neki svoj, koji smo mogli, eto, doprinos mali. Eto, to je prvo gostovanje naše zajedničko i tako što smo sami, mislim, bez opere. A onda smo dosta često i sa operom gostovali, ali još da kažem samo da smo zajedno imali celovečerni koncert, recimo u Osijeku, pa su nas onda vozili i u Borovo i to je bilo na svoj način vrlo interesantno i oni su nas tamo jako lepo primili, izuzetno čak imam i neku lepu fotografiju odatle i ta korisna između i putovanja i sve i pevanja sa Miroslavom, to je nenadoknadno, to je jedinstveno potom, to je veliko blago za mene. Imala sam čast, stvarno i zadovoljstvo biti blizu njega. Premda smo inače toliko različiti, ali ja nisam uspela da utičem na njega, da prenesem sebi tu živost, ali on je opet meni svoju profesionalnost i samoodricanje nekako neophodno za karijeru uspeo je da mi usadi i da me malo smiri i tako to. Ali kad smo pevali Ivana Groznog, tu sam je njegova ćerka, mislim, marginalna uloga, a on je normalno bio Ivan Grozni, mislim. I onda izašle su kritike, ranije njega su ovako sve šlajfne dizali ga u nebo potpuno, a onda ta jedna rečenica samo posle toga o meni, Radmila Smiljanić kao njegova ćerka, i ta rečenica, digne de son partner, znači na nivou svog partnera. Po meni te 3 reči znače užasno mnogo, nekad više nego posle što su ovoliki, mislim, to nisam nekad i ni čitala i sve od tih silnih kritika to. Ali to je za mene takav počast bilo i takav vetar u leđa, znači da ravnopravno sam uspela da dobijem taj kompliment, makar sa tom malom ulogom da budem. A isto što je vezano za Ivana Groznog, to nije baš uputno ispričati i nije mnogo lepo za mene, ali kakva sam i sreća da me tolerisao Miroslav i da mi nije uzeo za zlo. Jednom sam došla na probu, na velikoj sceni smo već probali i sad ja to njegova ćerka i on meni na početku probe kaže, baš sam bila zločesta stvar. Pitam se sad kako sam se usudila. I sramota me. Ali nekako kad nemaš nikakva ni leđa, ni ništa, nekako moraš sam da se boriš. Tako. Kaže on, odmah je spremio govor kad smo došli na probu i kaže,
ovako ja sam zamislio, ti ćeš ovdje u centru da stojiš i molim te nemoj mnogo da mi se šetkaš tamo vamo jer ja imam svoju koncepciju, ja ću oko tebe sve da odradim, a ti samo tu stoji meni se odjednom ja da stojim samo tu ko egipatska mumija, ma ne dolazi u obzir. I ja njemu, velikom Čangaloviću, kažem, pa to je mlado ludo. Kažem, dozvolite, rekao da i ja imam svoju koncepciju, a nemam nikakvu. Strašno, samo nisam mogla da zamislim da ništa ne radim, da tu stojim kao kip, jednostavno nisam to mogla, eto, ne znam šta mi je, ali eto, opstala sam još uvijek i on mi je to nije uzeo za zlo. Porgy i Bess, to moram da nas pohvalim, to je bilo od prve do zadnje uloge, a ima ih mnogo. Nas dvoje Bosanaca smo bili dva crnca, Porgy i Bess, a Bosanci. I onda, i mi smo to sa velikim uspehom ovdje, premda su svi bili skeptični, ba daj, gde mi možemo. Onda je došao Irving Barnes, Amerikanac, autentični, i ne samo crnac, nego je 2000 puta pevao i režirao tog. I nama je režirao Porgy i Bess i užasno je muštrao, nas je grozno. Da je moj muž jednom prisustvovao probi, onda mi je rekao, Bogu hvala da ne razumete svi engleski šta ona vama sve izgovori. Ali on, recimo, i Čangalović je bio tu jako poslušan i sve jadan, jedino je morao celo vreme biti na kolicima, na kolenima, na kolicima i vozila ga jedna koza. A to je baš kad smo mi, sad sve je bilo duhovito, lepo, fino, ali kad smo mi saznali, ansambl, kad je saznao da koza dobija veći honorar od soliste koji je pevao ulogu, to je bilo nedopustivo. Je bilo i smejanje i brundanja i svega i svačega i tako neki dosetki, ali sve skupo je bilo izuzetno interesantno. I što je najvažnije uopšte kod predstava i kod podela uloga i sve, zašto je uspela ta predstava? Između ostalog, zato što od prve, a mnogo ima uloga, od prve do zadnje uloge su pevali sve prvi pevači. Jedino pokojno, ja sam malo sad rasplinula temu, ali moram to uvek da istaknem, Rade Kušić, direktor tadašnji Jugoeksporta, on je pokrenuo tu pozorišnu komunu i u nju je stavio najuticajnije ljude iz poslovnog sela, direktor Beograda, recimo direktor Centrotekstila i takvih jakih firmi i one su sponzorisali ceo mesec dana u decembru da budu dani pozorišne komune i oni su sa tim silnim parama nama omogućili da mi radeći u svojoj kući, matično da ja otpevam u 27. godini i sa Marijom Del Monacom i sa Giuseppe Di Stefanom i onaj Michele Moleze i nema kogod je gostovao, Đaurov, pa to deca sad mogu samo da zamisle. Ja volim muzičku dramu više od početka. Mene je to Vuk Drašković naučio. Prvi mi je on radio sa mnom Katarinu Izmajlovu, 4 slike i 4 čina i 9 slika. Došao iz Novog Sada. Nikad dotle nije radio operu, ni prije posle filmski čuveni dramski režiser. On je tražio od mene nemoguće stvari potpuno. Ja sam se lomatala po sceni kad još niko nije skakala sa krova, ne znam, tenor, i to Bugare neki uhvati me za grudi, potpuno ja ludim, potpuno kažem, ne moram to da radim, nekakav se Bugarin dovuko iz belog sveta, Međutim, uspjeli su da me smire nekako i na premijeri uhvatio me za grudi i odjednom ja osjetim na scenu, osjetim 1, 2, 3, 4. On koristi moje grudi da izbroji kad treba da upadne. I onda mu je bilo sve oprošteno, radi, ako ti je potrebno, radi. Ajde sad, kolegijalnost iznad svega, šta da kažem, žrtva umetnosti. Eto, svega je bilo. Ali je on udario temelj nečem i ja od tada, pa sve do moje čuvene Jenufe, ja sam tome davala prioritet. Baš ste spomenuli Raška Jovanovića, doktora Raška Jovanovića. On je napisao u jednom članku o meni u vezi sa proslavom, ne znam koliko godina sam proslavljala rada, i on je napisao veliki članak o meni, vrlo lepo i profesionalno, ali na kraju samo zaključio, kaže da nije Radmile Smiljanić, Beogradska opera ne bi imala 20. vek.
Ja sam jako ponosna na to. Meni uvijek jedan dio ličnosti kad pevam Verdija, dobro Pučinija, to su već topli likovi, ljudski, ženski. I volio žene, soprane i to obožavam. Ali ovo, Verdi, stanem, izađem na ova vrata, otpevam, ne znam ni ko sam, ni šta sam kao Leonora i izađem na druga vrata. Nemam pojma ni šta sam, nešto foliram, nešto. A ovo je od krvi i mesa, ovo je borba, ovo je drama. Angažuje celu mene, a jedan dio ličnost mi je uvijek ostao. Tako isto kod Čangalovića, možda i on uticao da to, jer on je tako temeljit, on je bio, to se prosto nije moglo definisati da li je bolji glumac ili je bolji. Pa sam njegov pogled, ono kad počinje ludilo njegovo u Borisu Godunovu, pa to je da se smrzneš potpuno. Moram još da vam ispričam, to je edukativno ovako, više za mlade naraštaje. Kad smo radili sa Čangalovićem, isto Ivana Susanjina isto, i onda sam lepo se našminkala, sve ono kako treba i takva kakva sam je išla da se pokažem svom velikom partneru, da uvijek on mora to da aminuje sve kako je. Međutim, on razočarano reaguje potpuno i meni kaže što sam bila jako iznenađena, ali je rekao veliku istinu u stvari. Ma kaže, znaš šta mene samo nervira, kaže, što vi, kaže, ste pevačice, vi ste uvek mlade i lepe, uvek isto našminkane. Pa rekao, Miro, pa kad uvek igramo takve uloge, uvek moramo biti mlade i lepe, uvek. Jedino, recimo, ciganke, one o mezzo-soprani, soprani su uvek mladi i lepi. A ciganka, Azucena, ne znam, u Trubaduro, ono se unakazi i pretvori se u ciganku, matoru i tako, to je to. Ili grofica, Breda, kao grofica, 100-godišnju staricu i tako, mislim, to je strašno. Ali, rekao, ja sam morala tako. To je jedna primjedba. Pokušala sam nešto, rekao, lako je tebi, ti jednog dana igraš cara, drugog dana igraš onu budalu neku tamo, trećeg dana igraš Porgija, pa normalno se transformišeš. Znala sam da mu odgovorim, Bože sačuvaj, ne. A premda sam imala veliki respekt i stvarno poštovanje prema njemu i kao ocu, kao, ne znam, starijem brat, ne znam ni ja. Sve se to izmešalo, a iznad svega moram da priznam kao zemljaku, eto. A i dragocenom partneru koji znala sam da je uvek uz mene. I kao takav, znajući da je uvek uz mene, ja sam ga recimo pozvala na, bilo mi jako stalo jednu od najsloženijih uloga za soprana, to je Madame Butterfly. Tu sam imala veliku frku, kako ću ja ovolika plava žena da dočaram malu sićušnu Japanku, kako ću da savladam ono hodanje njihovo malo, a da ne budem smiješna, pa kako, u kimonu, pa ne znam, sve tako. I onda 3 čina, stani, ustani, stani, klekni, stani, klekni. Pevanje onoliko od početka do kraja, strašno složena uloga, teško pevanje, gluma, sve mimo mene, mislim, tako, drugačiji ambijent, drugo sve. I on je odmah od prve pristao i došao je na generalnu probu. Odslušao je celu generalnu probu, koju sam stvarno se trudila da najbolje, kao i premijeru, otpevam i tako. Međutim, sa zadnjom njom notom on je dotrčao iz gledališta prosto na pozornicu i zagrmio onim svojim sonornim glasom. Pa šta radiš to? Pa pevam. Ma ajde što pevaš, ali što plačeš? Pa to se ne sme. Umetnik na sceni mora da savlada emocije. Publika je ta koja plače, a tvoje je da pevaš. Jel ti možda znaš koliko uopšte škodi plakanje za glas i sve? Pa nemoj to raditi i za emociju tvoju se. Ti moraš vladati situacijom, a ne da se tako pogubiš i misliš na svog malog Nikolicu, ono, oproštaj sa detetom, tad se rasplačem na kraju. Pa da, reko, čak su me neki kolege pitali, kaže, pošto nisi svog sina dovela da pevaš s njim, pa jeste vi normalni? Ja ne mogu ni s tuđim detetom da se rastanem, a kamoli sa svojim, to ne dolazi u obzir. Ali to sam zapamtila da emocije moram da vladam, emocije ne smem im se prepuštati. Ja ipak moram biti profesionalac, eto. I to je uspeo da me očeliči, to svaka mu čast i pokoj mu duši. Onda još bi htjela jednu važnu stvar da kažem, recimo, nije sa scene, ali ima mnogo toga još bi moglo sa scena se priča, ali jedan moment kad je već otišao u penziju, veliki se,
I ja sam se često šetala po 25. maju, to mi je divno šetalište i ja sam sretala njega, koji je već bio u penziji i nije više stanovala na Dorćolu, nego u Kursulinoj ulici. I on je dolazio iz Kursuline ulice gradskim prevozom da tuda, po tom vazduhu, pored te reke, pored te dve reke, da šeta svog malog Marka, unuka. To je za mene fascinantno, to je za mene tako ljudski i tako normalno i pokazao mi je i time da je on jedan normalan čovek, uravnotežen. Porodica mu je iznad svega bila, stvarno i supruga je bila mu je izuzetna podrška i sve, i Mirjanu je obožavao i podržavao. Stvarno je bio, ne mogu da kažem, čovek bez mane, ako može se kaže, ali je bio negde donekle, možeš mu prići, ali odnekle baš, rečimo, svaka mu čast i pokoj mu duši. Jedino nama nije svaka čast, zato što mi 10 godina, ja sam sve čekala da ga neko pomene, da ga neko, pa on je stub ove kuće, on je proslavio ovu kuću sa Borisom po celoj Evropi i sve, međutim nikoga nije, što kažu, usta uzeo i sve. I kad čekala sam 10 godina poslije njegove smrti i onda sam se obratila za pomoć gospodinu Cicoviću ovde na broj 1, imamo predstavništvo Republike Srpske. Ja sam ipak i neki senator već u drugom mandatu, hvala im na poverenju. I onda sam iskoristila i rekla sam o čemu se radi i rekao meni, ja ideje sve imam, samo mi treba malo finansijski pomoći i te marketinške i to će i pozorište da odrade, ali i vi malo morate da učestvujete to, jer i oni imaju dosta tih sponzora, imaju kontakte, sve, propagiraju Republiku Srpsku ovde i tako. I on mi se mnogo našao i gledalište je bilo puno, bilo je jako lepo i ja sam zamislila tako da pozvala sam one uglavnom kolege koji su s njim najviše pevali. I mi kad smo kad se nađemo onako na probama sami se, mi odmah krenemo malo onako bosanskim dijalektom ono. I onda on meni jednom kaže, viđel ti šta oni rade od nas? Pa rekao, nemam, a ja pravim se, a znam na što misli, ja pravim se luda. Kaže, nemam pojma na šta misliš. Pa ti viceve znaš i to, da smo mi glupi, da ovo ono. Ja još bezobraznije. Ja kaže, pa Miro, rekao, to se uopšte ne odnosi na mene, ja se ne osjećam. Pa kako se kaže? Pa rekao, to se odnosi na Bosance, ništa na Bosanke. Jao, ti si nemoguća. U stvari ga je zabavljalo to što sam se usudila tako s njim, mislim. Mislim da nisam prelazila ipak granicu, čak sam ga možda i približila onako nekakvoj njegove ljustkosti i tako, jer su svi nešto don't touch me, nešto respektovo ono. I on je normalno biće. Pa da vam kažem, pevajući sa tim velikanima i sve, a upoređujući sa našim Miroslavom, to apsolutno nema razlike. To su takvi profesionalci, tako veliki ljudi, veliki umetnici i sve da jednostavno što god si veći umetnik, i to je stvarno iz iskustva, i što si veći čovjek, to si jednostavniji potpuno. On je svestan svoje veličine, ne mora da se nešto dokazuje, naduvava, izmišljava, ovo ono, to je bio i Miroslav. Radio je svoj posao krajnje profesionalno. Treba da imate na umu da on nije završio muzičku akademiju i to neko redovno muzičko školovanje. Tim više mu se divim što je sve te uloge tako pedantno savladao, tako studiozno. Imala sam prilike baš učestvovati u njegovim pripremama za premijere. Divim mu se beskrajno. Eto, to toliko. Asocijaciji kao vrlo važan element stvaranja neka. Šta je zapravo ta zakonitost asocijacije? Čovjek iz obilja uspomena uspostavlja i slaže utiske, raspoređujući po sličnosti i bliskosti u vremenu i prostoru. Dakle, bogatstvo asocijacije predstavlja sadržaj života, lika kojeg tumači. Da bi taj lik bio što životniji, iz svojih rezervnih tamo sefova, asocijacije svoje sopstvene koje ste sakupili, vi u stvari birate potrebnu boju, potrebni
i slažete kao mozaik. Da, apsolutno, to samo treba tako kad se dobije neki zadatak i naravno ako je teže, ako je što god je dalje od tvog lika ti treba da se osvrćeš i okolo i da pomno pratiš i da se uživiš, recimo znaš šta predstavlja taj lik, ali ako ne možeš u sebi da nađeš, onda traži okolo. Onda traži okolo asocijacije i razmišljaj o tome. Budi sav, to vreme dok pripremaš, budi sav u tome. Isključivo. I budi tako, saživi se da ti stojiš ceo iza toga, celo tvoje biće, pa i misli isto da stoji iza toga, a onda naravno na što je Miro davao mnogo, mislim tako i šminku, on je razmišljao o tome i on je pravio i sjajno iskreirao. Eto, svaka mu čast, svi smo se, ko je bio pametan, naučio je mnogo od njega. Mnogo. Pa da vam kažem, ja sam svojevremeno, boraveći u Ženevi, mislim službeno, normalno, ja sam se pre puno godina već srela sa muzikoterapijom kao novim pokretom tada. Ja sam se jako zapalila i ja jako verujem u to. I muzika je čudo. Od malih nogu sam ja bila uz muziku, imala sam ludu sreću da su moji roditelji televizije, tad nije bilo ničega. U predvečerje mama sedne za klavir, ne ono nešto ozbiljno, ono jedino možda ozbiljna je bila Šubertova serenada kao uspavanka, a drugo je sve bilo Oči čornija i tako te neke srce. Pa tata uzme violinu, braća su mi svirali klarinet i saksofon. To je sav život sa muzikom. To je nešto najlepše. Da roditelji nam nisu materijalno ostavili nešto, takva su vremena bila teška, ali zato smo dobili neiscrpno bogatstvo, ljubav prema muzici. I kad bi ljudi znali koliko to znači, koliko to vadi, i onda jednog sam imala kolegu u Zagrebu, muzičara bivšeg, koji se bavio muzikoterapijom kod doktora Hudolina čuvenog u Zagrebu na klinici i on me pozvao jer sam izrazila želju da vidim kako to izgleda i sve. To je fascinantno. Tu u grupi su mu bili šizofreničari, lečeni narkomani i treće je bilo još nešto, alkoholičari. To kako je on njih uvlačio putem prvo ritma, pa onda malo da ih otvori, da im malo uđe u to, to je najbolja vrsta terapije što može da se desi. I ako smijem da ispričam taj detalj, da skoro pred kraj te seanse koja me fascinirala, drugo je kad čujete, a drugo kad vidite uživo to kako reaguju ljudi koji su takvih profila i takvih užasa. Kad taj moj kolega koji je s njima radio, pred kraj kaže dozvolite da vam sad otkrijem tajnu koja je gospođa koja je ne znam ono sve i izvede me pred njih. Strašno mi bilo i neprijatno i nisam znala šta ću sa sobom i tužno, sve emocije su proradile i sve, ali ono nešto ljudsko iznad svega proradi u tebi i kažem nije on mene džabe izveo i gleda i sve. I onda oni onako gledaju i onda sam ja rekla, mislite da mi nemamo svi take trenutke. Ja jedino šta mogu, rekao sad za ovih 5 minuta, da vam samo malo otkrijem kako se ja vadim iz takvih situacija. Sednem za klavir, počnem da prebiram kad bi ove ružne malo otpevam i odjednom osetim kako se taj obruč i kako sve postaje lepo, ružičasto, od onog crnila, od onog mraka, sve dobija boju, sve dobija smisao, lepotu. Muzika čini, mislim što nešto, za mene uopšte ne postoje granice u muzici i trebalo bi ljudi mnogo, mnogo više da slušaju. I to ne ovu agresivnu ili heavy, ovo metal, ovo ono koje poziva na one najgore, nego baš fine ili novokomponovane nešto o kafani, nešto izađi iz moje čaše i tako to. Ništa, nego samo pozitivno, lepo i toliko se relaksira čovjek. Ja sam sad u banji bila mjesec dana i trudila sam se da neke drugarice koje sam stekla, koje su sve imale bolove kao i ja, onda sam im puštala na mobilu neku lepu muziku i tako uveče i sve su mi odrede rekla da im je to jako pomoglo. Ja se nadam, naročito računam
na mlade, trebali bi ovo da pogledaju i da se edukuju na taj način, jer malo je inače prilike i malo nas je još živih, treba nas iskoristiti dok mrdamo, pa da kažemo neke svoje utiske i neka iskustva, jer to neće sad više ni od koga saznati.